Ah, eu não vou entrar no meio. Ja ne znam da li sad treba da kažem da mi je krivo što sam, ne znam da li sad treba da dođem u situaciju, da kažem da mi je krivo što se bilo kome izvinjavam za nešto što sam rekao u afektu ili u besu. Od sada neću nikada više nikom ni za šta da se izvinim, jer ako prihvatate nešto kada vi pogrešite i to svi trebaju da prihvate, onda prihvatite kad neko drugi pogreši. Ja sam to rekao, samo sekund. Nije prihvatio Sloba, nema razume nazivama i mučinama, ako sam se izvinio 10 puta. Kako mogu da tvoju devojku izvini? Pa da, pa što bi prihvatio to, da je bilo normalno. Ali ja sam to rekao na koncu svega onog što je bilo, šta? Na kraju krava, ti i ja smo možda mogli da budemo zajedno. Ti se ja. Pošto nešto da komentariš. A nisam, pa ja o tome pričam. To ja pričam sve vreme. To ja pričam. Jer si me gađila šećer. Jer si pitala... Pa ja sam prije to priznao. To je problem. Pa što je to? Ali to ne znači da si mogu da imaš tek sanu. Pa to da rekao sam izvini. To rekao sam... Ja ne ispadam tako kao neka devojka koja može svako da ima. Da. Razumeš? Naravno, ja sam priznala da je meni bio sladak. Da se govori da je mene mogo da ima u tom smislu. To je ružno. I ružno mi je što ona komentariše kao, pa to se kao podrazumeva kao. Pa ne, nije rekla podrazumeva se. Ako slova može komentariše, mogu ja. Da. Šta da, šta da komentariše? Da se majmučila. Ali možda da se desi to. Znači možete, mogli da se slova gdje da se desi to. Dobra, sad ćete. Neću ništa, neću da počnem. Znači, znate priču ko je bila, ja sam rekao, eto, nisam mogao ništa s Lunom Đugani, to je to. Povlačim svoje izvinjenje, ne izvinjam se nikom ni za što. Ali vam odgovaram na pitanje da ja, da je ružno to što sam rekao, zbog sebe to kažem, i zbog svih koji su napolju, koji su čuli tu reč koju sam ja rekao, znači uopće se izvinjam njoj, kažem da je stvarno glupo s moje strane što sam to rekao. Ja sam prihvatila izvinjenje. I to je to, okej. Eto, to je to što se mene tiče. Pa šta da ti, šta da kažem, ne znam. I kad kažeš jedno ne valja, kad kažeš drugo ne valja, ne znam šta drugo. Ne, ja sam rekla, ja sam osoba koja prva kaže mnogo toga o efektu besa, zato ga razumem i rekla sam... Ti suda i rekla sam da mu, znači, zato ne zamera. Ali mi je ružno da se to dalje komentariše i sad kao ispada da sam ja to... Ovo priča je bilo već pre 3 mjeseca. Zbog toga. To mi je jako ružno. Jer tako sad nam pokazuju kako mi žene imaju o meni. Ja nikad ne bi osudila da je Teodora gađala, ne znam, Boru Šećerom, da ona je htjela da ima seks sa njim. To je jako ružno. Znate šta je meni, šta je meni krivo u svemu ome? Što sinoć, ja njima priđem posle ovog i kažem, i oni kažu u redu je, bilo je to glupo s tvoje strane što si tako odreagovao, znamo celu priču i mi smo grešili, Luna je sama Ja to nisam rekao, nijem to uzim. Čekaj, pa jesi... Ja samo rekao, okej, sve u redu. Jesi izvinila Luna juče tvom prijatelju za istu stvar što je rekla u afektu i u besu, je li bilo? To nije ošto ista stvar. Molim? To je što nije ista stvar. To je mnogo dublja stvar, daš. Upravo je slučno. To je prijatelj njenog, njene majke, njen prijatelj od rođenja i moj jedan od najboljih prijatelja. Šta rekla ona za njega? Šta? E, ili izgovorila nešto? Što ti sad pravdaš svoje govore na tuđim govorima? Zato što pravdaš nju, mene ne opravdavaš. Ne, ja ne pravdam nikoga, brate. Ja sam rekao njoj da je kriva što je to rekla Afrika. Dobre, i ako ti kažem izvini, šta sad skačeš kao manje? Pa i ona se je baba izvinila za ono što je rekla, pa jeste prihvatili izvinjenje. Tek ste boli nas kurac za to izvinjenje. Zato moj tebe... Dobro, ali nisam nas kušavao, ko što ti ajde, diži sebi, cijeli malo tebe, radi s tobom. Do, evo, opet oni. Pa dobro, nije. Ne bi im ponovio, jer non stop 300 puta si ponovio kako tebe Luna gađala šećer, ona je prva to rekla sama, brate. Ja, gađala te šećer, kad ne gađala sisom. Ne, ne, da, meni ovo ne znači, sve ovdje opravdam nešto priču. Ona, pitite mu, Kojom, dobro, pitite. To je to. Izvini, molim te, što ovako zbrda zdola, što skarčem. Ne znam, sve možda jedno što.